Balada o prljavom smrdi. Patriče, kad si se tačno poslednji put okupao? Srce da mi ne ide toliko daleko. To je najsmrdljiviji smrad koji sam pomirisao. Zapravo je zadivljujuć. Pa hvala ti. Da li bi ne mogao da pomirišem, otak? Naravno, izvoli. Banka. Ne možeš da usrećiš sve. Da, šta? Tako mi sumpora. Ne vraćaj se dok se ne dovedeš u red! O da, ma nemoj! A šta ako se ne budem doveo u red? Revoltiran sam! Proglašavam deklamaciju smrdljivosti!